Vraćam se Zagrebe tebi. Izgleda da smo konačno dobili. Evo ga. Ja sam gospodin Željko. Gospodin Martin u Zagreb. Malo prije me zvao gospodin Kolakušić. Zašto se zvao? On misli, vidite, biti parlamentarac, misli biti premijer, predsjednik, zatim on bi htio biti i ministar pravosuđa i ministar policije. I ja sam ga pitao, kao smo mi dobri prijatelji, gospodin Željko, pitao sam, Kolakušiću, mogu li biti ministar kulture, gospodin Željko, kao baletan, jeli? Dobro ste pitali. A on kaže da možda bude i to. Pa ne znam, ja sam onda rekao nešto što njega ne zanima, ja govorim, možda mogu ja biti ministar rekao rudarstva, nafte i toga. Zašto to? Pa to je bušenje, ja to volim, gospodin Željko, kad se buši. Znači, tako razmišlja. Ali nije samo to, gospodin Željko. I drugi su vas zvali. Ma sramota kako tom gospodinu Brkiću Vasi to imputiraju. Pa za njega se baš i Pa kako je mogal čovjek, ima je toliko obaveza, kako je mogal to... A koje obaveze? Pa znate koliko je on morao, gospodin Željko, vremena izgubiti? Na što? Na prostore svog brata, par 50 prostora morao obići, gospodin Željko. Pa nije to baš lako. Kako će stići na ovo, gospodin Željko? Alo, Žele, ja sam. Alo, ko je to? Ta mi tata je Žele, ja sam. Recite mi, šta je sad ovo? Ko je? Ništa, objasnit ću ti poslije. Novi biznis mi je to, znaš, bravo, novi čestitam. biznis. Znači... Mete, mate. Ne, mate Kovač, nego meteorologija, Žele. Zavi se meteorologija. Znači, predviđate vrijeme? Ne, predviđa, ne. Nego šta? Ne, Žele, tiran oblake, tiran kišu, Žele. Pogledaj, čuješ li ovo? Ovo su mi dva Indijanca došla iz Kanzasa. Kanzasa zna, oni su mi došli. To je ovi oblak koji piša i oblak koji ne zna di je. Taj mu pomaže. A to su njihova imena? Ne, imena je, a ja mene zovu tiramisu. Zato. Prodajete nešto slatko? Ne, tiram ljude na misu da i oni mole, tako za ovim Indijancima da dođe sunce. A oni me zovu drugčije. Kako vas oni zovu? Kišno oko. A to je japanski kišno oko? Ne, tamo je Joko ono. Kišno oko! I mi ti sad tiramo kišu, znaš, Žele. I kako ide? A ne ide, baš vidiš kako je vrijeme, Žele, i sutra će biti kiša opet. Znači, jeste uspjeli ili? Pa nisam, opet je proba biznis. Halo, ko je sad? Mama je, gospodine Željko. Ali znam to, mama, nego puno ime presije. Mama? Dobar dan, dobro došli. Dobro vas našli. Skupljeno nađeno. Recite, baš je zabavno. Zašto me vole? Zato što imate. Šta radite? Čime se trenutno... Umorna sam malo jer sam imala jednu plastičnu operaciju. Znači u trendu ste i vi. Šta, kako mislite u trendu? Zatezanje lica. Nisam nategla ništa. Već godina. Nije, gospodine Željko, plastična operacija. Čime, misliš, šta ste mijenjali na sebi? Mijenjala sam saldo. Uzela sam karticu plastičnu pa sam je peglala. A ta plastična operacija. Naravno. Da je mijenjala saldo. Plastificiran svaku malo. Gospodine Željko. Šta ste kupili? Nedavno sam kupila. Nešto odjeće, nešto? Ne, kupila sam za helikopternu propelu. Zašto to? Pa ne može s onom starom propelom svića, reći u susjedi. Pogledaj, nedana, još vozi s onom starom propelom. I novi... Ajme meni. Ajme vama, ajme meni, sad kad vam reče šta sam spremila za jelo. Recite, zebra sa... Na crna životinja. Koja? A crni labud. Njega u Pelinkovcu držite. Zašto to? Zato što to jelo je jako gorko, gospodine Željko. I onda se malo pospe se gore malo... Sol. Ne, brkića od zebre. Brčiće? Ne, brkiće od zebre. Brkića malo po crnom labudu. Kad se to servira? To jelo se servira kad se najmanje nadate. Radio Dalmacija. Najveća kvaliteta.